Otpade, padala, čao. E, možemo prekinemo igru? Joj, čačkalice. A se svi moraju da igraju? Ne, samo koji su prijavili. Ako 16. A smo morali tamo da sedimo. A otpade. O. Sreća je u snovima, crni voz na javi. Zato ja spavam. Da. Išao je tamo kao budalaštine, kao i se, ja ne mogu da imam veća budala, stvarno budala. Ko? Brendan. Ko se, je? Ali, David, a tako je upletao. Kako znaš? A to sam bilo izbacili ga iz RCA. I on, ovo. Jasa, šalim se, daj neki bilo koji. Ja. Jel ima radio? To su opet da ispisati. Ne dovolj mi da ja mi kažu ti pročitaj. I sam to. I ovi dođu i izbaci ih iz lice obezbeđenja. Kis! Oj, Miki, koji god dođu? Ujmo, kada je kod mene i Mara. A nosio sam nekako. Šta je ovo cigarka? To tehe. Koji igrač? Nema igrača. A onda ništa. Da jedeš? Ne. Veliki mogu. Nema veliki. Pa sediš, nema veze. Pogba. Pogba. O, ovo je što hoću, ne daš. Da. Da? Kiša je jebati. Što ste rekao? Daj mi pokri s onim tankinom, jer mi ovo sad prema. Yeah.
Ipak javi mi, taj će ti da me kuva meni nešto. Pa kuvam. Šta te briga, ti si rekla da si danas na musliju. Jesam, jesam rekla, pa jesam. Pitam šta kuvaš, onako pitam, neću ja. Sumisliću. Samo pitam, neću, neću što jesam. Znam sa sjela što moraš sad i to. Pa ne, samo ću malo. Pa da moj preterivaš. Pa ću te neko čuo.